Participativno budžetiranje podrazumeva učešće građana na trošenje sredstava lokalnog budžeta kroz predlog i izbor projekata. Rešenje atmosferskih padavina u naselju Prčevac predlog je sa najvećim brojem glasova. Drugi projekat, postavljanje mobilnog planetarijuma, biće urađen u saradnji sa Centrom za promociju nauke. Planetarijum je sferni bioskop koji projektuje razne slike neba i objekata u našem univerzumu i predstavlja interesantan program za učenike. Projekcije u mobilnom planetarijumu su jedinstvena prilika za proširivanje znanja iz oblasti prirodnih nauka, kako kod đaka, tako i kod njihovih nastavnika, odnosno profesora, i predstavljaju izuzetno zanimljiv i atraktivni način za bliže upoznavanje sa astronomijom i srodnim naukama. Ukupna sredstva za oba projekta u okviru participativnog budžetiranja za ovu godinu su 2 miliona dinara. Za projekat rešavanja atmosferskih padavina u naselju Prčevac 1.500.000 i za mobilni planetarijum 500.000 dinara. Moramo da pripremimo javnu nabavku. Mi smo planirali 500.000 dinara, ne znamo to koliko košta, ako treba još doplanirat ćemo sredstva, ako je više ostaće uštede u budžetu, ali po istraživanju tržišta znaćemo tačno gde i pretpostavimo da će